I dobrodošli u ovom novom klipu. Danas ćemo igrati Kritica Special Forces Group 2. Nemam pojma. Ali nisam baš dobar u tome. Vidjet ćemo. Gdje je sad to? Ne ovo. Idemo u klase. Biću loko. Ja sam imao 9, njih 2. To mi treba. Gdje je taj lik? Tu je gore. Bravo! Smo to radili 1000. Gdje je taj lik? Tu sam pao. Moće u noći. Budi za malo da krvarim. Ali ne može. Idemo tura. Već smo pobedili. Ovo je laganica. Čekaj ljudi, pridružit ću im se. Darko umro. Tupica hot dog 35139. Tako se ja zovem. Bear. To. Žalim drugar, ali mursim. Wow. Vidi kakve oči ima ovaj lik. Idemo drugu rundu, drugi pokušaj da bijemo nevajavca. Ček ide. Imamo 5000, okej. Idemo. Joj, vidi koliko njih. Ma, nema veze. Vidi ovog. Šta je sad? Da li su on ili ne? Wow, still. Begaj. There. Nemoj da mi ubiješ. Ja samo si ostao ti.
Ne da čovjek. Okej. Smoj. Okej, vidim da puca. Okej, da moj mi da pucamo. Kako ne može? What the fuck? Pa nisam ga vidio, ovaj je tuda, pa kako sada pobijem. Pridružujem se. Čekaj, pusti čovjek. Neka ide život. Sam mogu da popenjem na ovaj. Ovo je moj. Bum, pucnjava. Sada njegore. Wow, ovo iskače treba. Treba mi tableta. Izvin čovjek, ali treba mi. Izvin čovjek, ali mi treba ovaj automat staviti. Nismo radili ništa. Okej, sad ćemo nešto da uradimo. Mogu da? Sad znam što da uradim. Šibaj mi se spušta. Bujakaša. Ovako nisam mogu raskačati. Brzo, idemo tuda. Ako možeš skači, daj čovjek, nisam ni igrao. Nek pobijem. Wow, ima dobro. Ima i ovaj. Ne. Nije loše. Ali ovaj je bolj. Izvin čovjek. Zbog ubijanja. Nisam mogu ni da skačem. Mogu se. Odmah idemo. Na 5 minuta. Ljudi, to je to što se tiče ovog snimanja. Nadam se da ste uživali. Nadam se. I doviđenja.